Zdravo svima, danas pravimo paštete od sardine i patliđana. Za paštetu od sardine potrebne su nam dve sardine, dve konzerve, pola limuna, dve kašike majoneza i so. Za paštetu od patliđana treba vam jedan srednji patliđan, malo luka, 2-3 čena, malo ulja i treba će vam zatar. Sastojke ovog začina stavit ćemo u opis. Prvo ćemo da ispečemo ovaj patliđan, da malo omekša, otprilike 20 minuta. Sada ćemo sve ovo da izmiksamo. I to je to, paštete su spremne. Ako vam se svidao ovaj recept, pišite nam u komentarima i vidimo se sljedeći put. Prijetno!